Dragi gledalci, moja današnja gošća je jedna jako kontroverzna ličnost, ali narodu jako draga. Ona je poznata po svojim duhovitim opaskama, provalama, ali po svom senzibilitetu, provokativnom oblačenju, igranju. Ona je, poglavno je opisuju kao model, neki opisuju kao starletu, ima i par pesama, možemo nazvati pevačicom, a sad ćemo vidjeti kako će ona samu sebe opisati i predstaviti. U pitanju je Maca Diskrecija. Maco, hvala ti što smo se našli, lepo te videti. Reci mi kako se, što ima novo kod tebe? Evo, ništa, super, radi se, snimaju se novi filmovi 18+, ja sam model, to mi je novo zanimanje i ponosna sam na sebe, jako naporno radim, sad manje radim, zato što sam postala zvezda, planetarno popularni jerevski model i svi, svi žele da vide moj sadržaj i svi žele da snimaju sa mnom, što je najgore, i oženjeni i razvedeni, znači svi se javljaju, svi žele da žrtvuju svoje brakove, znači to je haos. Dobro, došlo do toga. A kako ti gledaš tu titulu starleta? Znate, mi smeta, neke cure se ponose tim, nekima smeta. Pa ne smeta mi, ali uglavnom starleta osoba koja nema zanimanja, ja baš imam zanimanje, meni je baš težak fizički posao biti model, nije lako snimati razne poze, ja to sve pripremu napre. Ja sam i producent, i glumica, i znači i psihijatar za muškarce, znači posle to, oni imaju tremu kad dođu kod mene na snimanje, znači to je haos. Znači, ti si i ekspert za muškarce, je li tako? Da, ja sam njihov ekspert, uglavnom imaju tremu, pa ako ko ima tremu, uglavnom ja ga pošljem u apoteku po Viagru. A kada ti imaš tremu, u kojim situacijama? Ja ne, ja uglavnom popijem čašu dve vina pre snimanja filma i ja nemam tremu. Dobro, ali to su opet da naglasimo sadržaj, da, je li tako? Da, to je sadržaj. Da kažemo... Da. Ali često mešaju moj posao sa znači biti model i biti toliko popularan planetarno. Ja sam baš uspela za 3 godine, sam napravila ozbiljnu karijeru. Oni to mešaju sa... A to te li smeta? Pa iskreno i ne smeta mi. U jednu ruku volim da me ljudi nazivaju... Zašto? Zato što ti muškarci misle da mogu da me plate, da bi bili sa mnom, da bi odvojila za njih pola sata, a uglavnom se samo završi kod njih na ručnom radu. Tako da meni super to dođe, znaš. Ajde, reci ti prvo meni, otkud Maca od Senada? Kako je Senada Nurkić postala ta čuvena Maca Diskrecija? Diskreciju sam i najviše sam dobila zbog tih oženjenih muškaraca, jer sam ih čuvala u strogoj tajnosti. Po potrebi sam otkrivala neke koji nisu bili baš dobri, pa su malo dobili po ušima, morala sam tako, jer su hteli da me dele. Ja ne volim kad muškarac hoće da me podeli, jer sam ja blago. Ja smatram da sam ja blago i da niko ne treba da mi deli. A da li se i dalje javljaju te oženje? Rekla si da se javljaju? Javljaju mi se na sajtu, dosta oženjenih, verovali ili ne, ali što je najjače, oni imaju svi tetovaže. I sad da snimim ja sa oženjenim, videće ga žena, će ga prepoznati. Džaba što ja njima inače stavljam masku. Identitet je zaštićen. Ja imam ukupno 18 filmova snimljeni i niko ni za koga od tih muškaraca nije čuo. Znači, ali žena bi ga prepoznala ili komšije po toj tetovaži, kao bi nešto bio as. Znači, ti dalje Maca, ali ono piše Maca star Barbie. Skoro mi se javio. Maca Barbika, sad nisi Maca Diskrecija. Jesam. Po potrebi, da. Skoro mi se javio jedan lik, radi u MUP-u oženjen, hoće sa mnom da se snima, znači hit. Dobro, si predstava? Nisam još u pregovorima smo. Dobro, e sad reci mi, ti si sačuvala mnoge brakove, ali tako? Da, jesam, sačuvala sam, ali znaš šta, te žene i da znaju da im se muževi sa mnom snimaju, one se ne bi razvele zbog njihove love koje oni imaju. One su se znači udale i zbog para. Znači tebi se... Da bi se, znači, javljaju samo bogati muškarci, tako je, ali žene javljaju se meni i vatrogasci. Ja kažem, bilo bi super da ono obuče neko vatrogasno delo, da snimam, znaš, film u tome, nisam nikad, to mi iskreno želja, mogla bi se policajcem uniformi, to mi je zanimljivo, onako sa pendrekom, neka akcija, scena, znači, snimala sam u šumi, snimala sam, znači, ja ne znam više gde bi snimila, ali volim da snimam, znaš, meni kad nije kamera upaljena, kad snimam film, ja ne mogu da prostiš da imam vlagu. Kao prostorija. Ja sam kao prostorija, znači i ono. A kako ti se javljali ti neke oženje? Ti kažu tipa kao, Maco, hvala ti, spasila si mi brak, sve je bilo to diskretno, žena nije saznala. Uglavnom, sveže oženjeni me prate na sajtu
i kao u fazonu da ne bi prevarili ženu, oni prate mene, zapravo i to prevara. To je prevara, ali naravno da im sačuvam njihovu anonimnost, to je sigurno, znači, ali nikad se ne znam, možda snimim sa njima film, sve je stvar dogovora i da li se oni meni sviđaju. Znači, to što je on oženjen ne znači da ću ja snimati sa njim, mora da izgleda brutalno. Znači, ja muškarce delim za vezu, koji su uspešni kao ja, i oni koji su za film, koji mogu da rade i u pekari. A recim, ja ti se javila nekad neka žena, ne znam, snimanje, recimo, žena od tog nekog oženjenog muškarca da je da, saznala. Da, tražila je da, ne, tražile su mi dosta žena udatih da snimam sa njom i sa njenim mužem. Mm-hmm. Ali ja nisam pristala, pošto ona nije baš model i onda bi to bio problem za sajt. Ti baš imaš zahteve. Da, da, to je zakonski, nije izvodljivo. Da. A reci mi, evo sad, da li je neki brak pukao zbog tebe? Mnogi se sačuvali, bilo je... Bilo je, pucali su brakovi i policija mi dolazila na vrata, u pitanju jedan političar, neću ga imenovati, a žena je odvela decu iz kuće i malu bebu i to drugo dete i saznala je, za 24 sata oni su se razveli, onda sam dobijala pretnje kako će me njegov brat zapaliti i zaglavila sam u policiji, uzeli su mi telefon. I ja sam na kraju ispala najgora, sem toga imala sam situaciju da me od frizerke jedne, neću imenovati, muž pratio i na kraju sam ispala najgore jer sam mi rekla tvoj muž me prati, ja sam se bila uplašila nešto što mene prati, što ide za mnom. Međutim, on je nju dok je čekao sa posla da ona završi, on je muvao mene. Znači imala si razne neprijatne situacije. Da, tako? Da. A ti si onako da kažemo jako provokativna ličnost. Da, jesam. Jel ti dosadilo nekad to? Si nekad razmišljala da igraš neku drugu kartu? Nisam. Koliko god je moja iskrenost loša po mene, toliko je i dobra po mene. Da, zbog čega? Evo recimo, mnogi su te nazivali vulgarnom. Ti si sama rekla jedno kao, bila sam vulgarna, sad sam fina. Ma svi su, znaš šta, ne mogu ja biti vulgarna ako se svi, ako se, na primer, evo, sad ću da ti objasnim primer. Ne mogu ja biti vulgarna ako žive muškarac i žena u zajednici, imaju dete. Imaju odnos, kontakt. I dete im čuje taj odnos. Jesam ja vulgarna ili su oni vulgarni? Ko je tu vulgaran? Mislim, znači, ja sam poštena, ja to radim, niko ne čuje ništa. Znači, mora da se uđe, da se registruje, da bi se videlo. Moja deca ne ulaze na moj sajt. Znači, samo odrasli. Evo, da li ti smatraš da imaš konkurenciju među možda ovim curama koje sam sad navojili uopšte na tom sajtu? Nemam. Znaš zašto nemam konkurenciju? Zato što sam rođena sam za znači, ili se rodiš za te stvari, ili se ne rodiš. Kao što se rodiš da budeš šminker, znači moraš da umiješ onako rukom, da nežno postupaš sa licem. Tako i ja nežno postupam sa muškim licima, sa muškim polom. Znam kako da ga ubodem u erogene zone, oni meni znaju gdje je tačko i tako. Tako da ne može meni niko da parira u tome. A reci mi, koja je bila ta presudni moment kad si ti od one mace diskrecije koju smo gledali u realitima, koja je bila, da kažemo, počela si da pevaš i sve, da ti rešiš da budeš jedan model i samim tim pridušaš ogromnu osudu javnosti. Da, da, pa dobro, koliko ima osude, toliko ima ljudi koji me ne podržavaju jer sam iskrena u tome, ali šta ja znam, cilj opravdava sredstvo. Ranije to nisam razumela šta znači, sad znam. Znači, ja sam sad ostvarena u svakom mogućem polju. Ja ne moram da se udam za muškarca da on mene izdržava, ne moram da mu rađam decu da budem njegov rob, nekom biseksualcu, da mu budem ja robinja. Ja tražim pravog straight muškarca. Ja inače podržavam gej populaciju, to moram da naglasim, ali ove muškarce prikrivene biseksualce ne volim, da se razumemo, i danas sutra ne bi da budem robinja takvom muškarcu. Znači, bolje što sam sama sebi ostvarila. I to je to. A reci mi, jel tebi nekad smetala ta tvoja provokativnost i taj tvoj posao da nađeš dečka, znači da nađeš baš partnera pravog? Pa, iskreno, meni se pogrešni javljaju i ne znaju sa mnom da postupaju. Znači, meni kad se javi muškarac, ako hoće da mi se udvara, mora da mi pošalje 101 ružu. Znači, ako ne pošalje 101 ružu, ako me zoveš na kafu, nema od njega ništa. Ja neće od mene dobiti ni poljubac. Evo, skoro sam jednog takvog blokirala. Znači, tako da. Znači, ti onda tražiš džentlmena? Da, mora da znam.
sa ženom. Mislim, cvećara je na svakom koraku. Ako malo imaš mozga, znači, budi frajer, daj jednu ružu, kupi, mislim, šta je to? A jel si imala nekad osude svojih partnera da oni tebi kažu kao, ajde, maco, neću to, pa ne mogu te vodim kod mojih ručak? Pa ja sam inače, mene inače roditelji od mojih momaka svi gotive, svi me vole, tako ne, nemam taj problem. Znači, uvek su te prihvatili, znači, to su da, svi su me prihvatali za snajku, zato što me privatno znaju kakva sam. Ajde, reci ti meni, koji su ti se to neki poznati muškarci javljali koji su te muvali, ali ne ovi koji su sad pominjali, nego neki, za koje ne znamo? Pa ima i dosta koji su me baš muvali, kažem ti, ima iz politike i to ne bi smela da kažem dobro, tako neće. Nešto, tako da... Ovako neki pevači za drugari, glumci možda? Pa, dosta, vidim da me dosta prati na live-ovima, ovaj Filip Sar me dosta prati. Opa, ali sad kad je Alex trudno i dalje... Pa da, baš juče me pratio na live-u, pa nije mi pisao, verovatno da ne bi bio upadljiv. Ali eto, recimo on, ali nije on moj tip, daleko od toga. A eto, sad si pomela, ti njega znaš uživo, jesi ti imali neki kontakt? Nismo nikad se upoznali lično. Jer ti su opet bila onim prvim zadrugama, on je bio ovim kasnim sezonama. Da, nismo se nikad upoznali, on i ja. Ali dakle, imaš te neke koji se možda i plaše ti priču? Pa, moguće. Ti neko nekog muškarac kao maco, sad kad sam tu upoznala, vidim da ti nisi strašna, ali delovala si mi opasno. Pa, ne volim ja te muškarce koji se plaše. Znaš, ako se on trese, onda šta ja trebam onda da radim? Da. Mislim. Ali ti si rekla da voliš malo, da budeš malo dominantna u tom odnosu? Onako prema muškarcu, da budeš glavna. Volim ja da budem glavna, ali onda mu ode glava. Opasno. Da. Dobro. Reci sad ti meni, ti stvarno imala par nekih solidnih pesama, koje su imale dobre preglede, no diskretno, ljubav. Da, milionske preglede imaju te pesme, nastavljam i dalje, sad ću da snimim još jednu pesmu, snimala sam spot na Maldivima, sad ću pesmu, pa ću to da ukombinujem i na YouTube će izaći uskoro. Da. Hoće biti onako u tvom prepoznatljivom stilu brza? Hoće, Gordana Gvozdenović će ponovo da mi radi tekst, sad ću da se čujem sa njom, tako da mislim da će biti sve top. Eto, reci ti meni, Marko, da li ti nisi želela ili nisi uspela da budeš samo pevačica? Evo, ti si mogla kao, na primer, evo, Teodora Čeferović, ona isto bila zadruženka od tih, ona je sad jedna najveća mlada zvezda. Da li si, smatraš da si ti to mogla da budeš? Da, ali ja nisam kao Teodora imala želudac da se poturim pod nekog matorca. E, to je moj problem bio. Znači, misliš da ona tako spila? Pa, ja, da. Naravno da je. A kako je tve mišlje sad u njoj? Eto, vi ste obživale. Želim joj sve najbolje, iskreno, ali mislim da je to sakrila, ali možda je sakrila zbog svog uspeha. Mislim, me zameram je, možda je to ona iskoristila, on je nju probio. Opet neko svako mora da te probije da bi bio u tom svetu, ali iskreno želim joj sve najbolje. A jel smatraš da bi ona to postigla možda i sama, ti nekim svojim talentom, pesmom i to? Sve, pa nije, mora neko da te probije danas. Znači, ne možeš sam da se probijaš. A ti pa, se sama boriš? Pa, ja sam se sama borila i nisam do kraja izgurala tu priču. Nisam do kraja izgurala. Ali opet snimaš i dalje pesmi? Snimam, da, na konto svog tog svega. Finansiram se sama. Recimo, jedno da pričamo o plastičnim operacijama. Ti si od uvijek bila onako slatka, da. Ali još na početku pamljena ti si imala velike grudi. Znači, misli ti, da li si bila jako mlada, vratno? Da, ja sam imala 3 puta operaciju grudi i sledeće godine radim inače 4. operaciju. Ne mogu odmah od prve operacije da uradim veće grudi. A želiš još veće? Da. Misli da su malo sve taman za tvoju građu? Ne, sledeće mora budu veće, malo da, malo taj ručni rad da pojačamo. Šta ti još za nos, ne, tako? Da, ali nos. Ali imala se lep nos? Jesam, da. Imala sam lep, ali hoću ja još malo to da bude savršenije. Jel bilo još nečeg ili samo nosi grudi? Nos, malo sam dodala jagodice kod doktora Prodanovića. Ispumpala sam usta, on mi je uradio prirodno, doktor Prodanović je genijalac, stvarno moram da ga pohvalim, on je stvarno jedan od najboljih u Beogradu. Uh-huh. A reci mi, evo, naprijed, Maja Marinković, ne znam da li znaš lično, da li znam, si... Da. Ona je sad stavila na silikonu zadnicu, evo, danas je i jedna Sneža Bogdanović isto za drugarka stavila, baš su sad počela taj trend silikonu zadnicu, sam ti razmišljala o tome? Ne, ja treniram 4 puta nedeljno i sve što pojedem mi ide u i tako da... Znači, misliš da ne bi trebalo to da radite? Da bi trebalo mislim da ne bi trebalo. Maja Marinković, sve te devojke koje povećavaju mislim da ne bi trebalo da radiš u ako već nećeš da budeš u mislim da je to više onako strana za modele.
Znači, to rade u Americi, inače, devojke koje se bave tim tako snimaju filmove za odrasle, to rade one. Tako da ona, ako neće da bude onda nema potrebe. A što ovako misliš o Maji? Kakvo je tvoje iskustvo? Upoznala sam jednom na Blitz. Mislim da može samo malo da bude pametnija. Mislim da bi napravila neki veliki, ozbiljan uspeh. Inače, mnogo brzo opleta, mnogo onako brzo razmišlja, ali mislim da će to njoj doći s godinama, neke stvari. Vidjet ćemo. Reci mi, kako ti sad sa ove distance gledaš na svoje učešće u zadruzi, u parovima? Ti si bila stvarno, možemo reći, najveća reality zvezda godine. Da, ja sam bila uvek prva na tabeli, da, iako su neki hteli to da ospore, ja sam bila prva na tabeli i meni su stizali pokloni svake nedelje iz Amerike, znači to su mnogi hteli da ospore, ali nisu uspeli i danas dan gde god se pojavim, stvarno je haos. Mene može da nema na televiziji 10 godina, ali što se kaže, mislim, ne mogu da kažem da sam zvezda, ali ljudi me vole i ne vole i vole, znači to je dobro za show biznis. Kad sam se tek pojavila, ljudi su me volili, ali sad imam i hejtere zato što sam već napravila korak napred. Da. To je dobro. A zašto te nema već godinama u realitiju? Znam da svud, svaki neki tvoj intervju, svaki gdje spišu, macu, molim te, uđu zadnju. Meni je to, iskreno, meni je reality sunovrat. Ako se vraćaš u reality previše i budeš dugo u reality, sunovrat je. Ja sam već bila dva puta i mislim da je to sasvim okej. Okay. Možda nekad ako mi padne popularnost ili nešto pa da se vratim. Ali iskreno, ne bi. A sada ne bi. Ali super je to, ja volim kamere, volim da se družim s ljudima, volim da se posvađam, da. Volim da ga malo iskritikujem i tako. To je super, ali imam 32 godine, mislim da... Nema veze, polako, još si mlada. A reci mi, da li si imala neku ponudu za ovu elitu i da li pratiš uopšte, kako ti se čini? Iskreno, sve isti likovi se ono pojavljuju. Pa šta znam, nije mi niko dovoljno interesantan, nema taj pečat koji sam imala ja, koji smo mi imali kada smo bili u tim parovima i to, znaš, nije to više. Znači, dosadni su po tebi, mnogi kažu su dosadni. Iskreno, da. A ove ljubavni trugovi, Aneli, Jasni, Stanija, kako ti to djelalo? To lažna priča, su ti dosadni, ali ima nekoga priča? Za Aneli tu sam čula, pošto sam ja iz Tuzle rodom i čula sam da je bila sa nekim likovima i tako to. Ali u svakom slučaju mislim da ona iskoristila to sve što joj se dešava na neki svoj način da unovči to sve. Tako da opet ne mogu da budem tu ni na čijoj strani, svako tu ima, svako se bori za komad leba tu, znaš, ne mogu ja. A šta si to čula za nju? Ste bile neke loše priče? Pa loše priče uglavnom, da. Znači baš je na lošem glasu bila? Baš je na lošem glasu, jer Tuzla je mala, znaš što se zna. Ali opet kažem, ona je tu da se bori, da zaradi za svoje dete, tako da ono. Znači ti imaš razumevanje za sve. Da. Ajde, da li imaš li komentar sad na Boru, Santanu, Milicu, Kemes? Ti si... Ja ne bi komentarisala za... Nisu ti bitni, vidim, a? Ne. Razumevam, da li bi on smeo sad se javi od Milice, sad recimo, sretno? Se javljao, ja? Pogledu, rekao sam pa, da bi javljao. Meni Milica šalje srce na TikToku i to, da. Nego ono, nema šta podrije da ga komentarišem, mislim ono. A je ovako, onda dalje, Ana Koreć, s njom si imala puno svađa u zadruzi, ona je sad onako neko, kažemo, porodična žena, neme u medijima. Mm-hmm. Šta misliš o Ani Koreć isto? Pa mi smo se sreli, jednom pozdravili smo se samo i to je to, ali mislim da ne sviđa mi se samo kod nje što se povukla zbog bogatog čoveka, znači ako si se udala bogato, nemoj da se povlači, znači on je njoj verovatno postavio ultimatum. Ja znam ko je on taj lik i to sve. Mnogi ne znaju, ja znam ko je. On ima mnogo love, nepoznati lik i tako to. Ali mislim da je samo greška što danas sutra ako se raskrinkaju, znaš, to će, po nju će biti loše. Znači nije se toliko dobro udala kao što se piše? Pa nije se dobro udala čim sedi kući u četiri zida. Da li muž brani da se ona pojavlja? Pa verovatno da, verovatno da. Naravno da je on brani, 100%, znači 100%. A što misliš o Luni i Marku? Oni su ovde negde, mislim, u tvom komšilu. Da. Si ih srela nekad? Kako su ti oni ostali sećani? Luna mi je ostala u korektnim odnosima sa Lunom, njoj želim sve najbolje, ima divnu porodicu i sve, ali iskreno mislim da i ona tu negde izgubila to. Mislim da trebala da ostane u medijima. Mm-hmm. Znači ti, mislim, po tebi je loše kad se nekog uči iz medija, baš? Pa loše mi ako napravi neki uspeh i sve da se povlači iz medija, a od toga živiš, ona i dalje od toga živi i ona se, znači, povlači.
i onda to neće biti dobro kao ranije što je bilo. Znači, moraš da održavaš to, znači, dolaze nove generacije, ti moraš da opstaješ svakako, znači. A reci mi, što misliš, zašto Ša nema sreću u ljubavi? Ti znaš li sama, razvoj se prvi? Nije našo slično meni. ali ti si bila, izjavila jednom da on nije tvoj tip. Nije bila njemu treća sreća. Nije moj tip, ali možda bi mogla neke časove da mu pokažem. Ali dobro, on je tebi dragan, tako da ste prijatelji. Da, drag mi je, da. A reci mi sad, kako je tvoja porodica, evo, oni su vratno u Bosni, ti si ovdje u Beogradu, kako oni gledaju ovo tvoje ponašanje, ove tvoje skandale, podržavaju? Podržavaju me, iskreno, svi pišu kako su me se roditelji odrekli, nije to tačno. Podržavaju me, da, svi me moji podržavaju, ja moju porodicu pomažem koliko mogu financijski, to je to. A reci mi, baš postoje na teoriji na internetu, da, to je priča, svi znaju da je tvoj otac neki pozitiv pevač. Da. Baš se piše da je Mile Kidis tvoj otac. Pa to tačno, šta ti? Piše se dosta, to mi je baš bolna tema. Ja, na primjer, imala sam neku sliku kad sam bila mala od oca, ali ga nikad u životu nisam vidjela, 32 godine, znači. I umjesto toliko što pričaju o mom ocu, daj neka mi iskopaj neku sliku da im kako izgleda, umreću, neću znati, kapiraš, ono malo mi je. Ali pisalo se, tvoja majka je izjavila, ti znaš ko je tvoj otac, ti znaš ko je taj pevač? Ne, ma to su novinari, mislim, ne verujem da je to moja mama izjavila, pričali smo ona i ja o tome, tako da ne. Ona je rekla ime i prezime, ali, znaš, rekla je i da je pevač i sve to, ali nije, naravno, bila je slika, nisam ga videla, kapiraš. Zato što... Ali ima tu neke osnovne u toj priči da je Mile? Ili misliš da nije? Pa, možda, sve je moguće. Da uradimo DNK? Pa da uradimo DNK, da. Jer, ono, baš mi slika njegove čeke Jelene i tebe, da, mož... ono, ti pre operacije iz parova, nevratno slično, pa kada su ti posle? Da uradimo DNK, da, može. Realno, to bi bilo najbolje. Da. Reci mi, Maco, sad, ti si kupila ovde, smo na Novom Beogradu, ti si kupila svi stan, ali tako imaš i auto. Da, kako znaš. Ja sam se ovdje kupila. Reci mi, koliko te bi trebalo da zaradiš stan za auto, opet Beograd, sve skup grad? Da, meni je iskreno bila želja. Kad sam prvi put došla u Beograd, bila mi je želja da ovde ostane. Ja sam bila tad anonimna, došla sam na kratko s drugaricom i meni se toliko svidio Beograd, neka mi je žena rekla koja živi ovde, kaže ti ćeš se sigurno ovde vratiti. I ja sam došla drugi put u reality i ja sam ostala od tada. Znači, i trebalo mi je mnogo godina truda i rada, odvajala sam od hleba, nisam solila, znači, nisam šećerila, što se kaže, od svega sam odvajala od usta da bi sebi skupila. A reci mi, ajde, ovo smo pričali o tom najstarijem zanatu, kako ti mrčeš učestiti sponzoruša? Jesi imala neke sponzore? Ja nisam nikada, veruj mi da mi niko nije poklonio parfum, ja sama sam. Naravno, da, ima, ali čekaj, ti bogataši, su oni škrti ili su galantni? Pa nisam ja sad imala neke bogataše. Ja sam uvijek bila sa muškarcima koji su radili za neke dnevnice, bukvalno. Znači, nisam imala. Znači, evo sad, možda kažeš da demantuješ. Svarno znači, nisam. Znači, nisu ti kupili sponzori kola, stan, sve si sama? Ne. Kod mene piše lepo u ugovoru da sam ja sama svoj auto platila, sama svoj stan, znači sve piše moje ime, prezime, ne piše ni od kog drugog. Ja bih volila možda da je neko drugi, ali nije. Mislim, mobilo bi mi se to sigurno glavu. Ne, bolje kad sam sama ovako. Da. Evo, svi pamtimo, dobro, ti si stvarno onako duhovita osoba. Mislite, većina ljudi zbog toga voliš, ti si stvarno duhovita, da kažem, postavljeno luda. Da. Evo, jedna od tvojih izjava je ono da ličiš na Anu Kareninu, tenisicu, teniserku. Ajde, sad ti nam reci, ko je Ana Karenjina? Ja sam tad se zbunila i ja sam mislila na Anu Ivanović. Da. I onda sam rekla Karenjina, a Karenjina je kontra nešto. Kontraprofesija, da. Knjige koje ja nisam u životu pročitala. Ali dobro, moram da kažem da si ti, realno, ti si inteligentna, ti samo glumiš tu neku naivnost, priznaj nam. Pa nisam, malo sam iskreno i... Iskreno, nisi ti glupa, Maco, ne malo? Pa nisam glupa, ali ono... Ali, evo recimo, imaju oni tvoj YouTube videi, baš si te pitao, kako uspješ da te ne banuju, baš si onako provokativna, bez lake neziku. A mnogi kažu, Maco je sjajan komič, sjajna glumica, da je ona, čitava tvoja priča, da je to malo onako nakilovano, da nije to što bi to tačno. Pa malo, ja to upakujem, mora da se upakujem, pa tako. Ja sam čovjek rekao malo u redakciji, ja sam uviđen da je Maco nevina i čuva se za brat, samo glumi ovo. Pa evo sad nisam imala odnos mjesec dana. Znači opet si nevina.
Da, meni niko ne bi verovao, ali ja sam osoba jedina, ja mislim, u mojoj zgradi koja ne privodi muškarce u stan. Eto, to je, recimo, zanimljivo kod mene, da. A reci mi, evo, da li sad imaš želju, možda se udaš da rodiš decu, da se javi o tim atuzima? Nemam želju da se udam, trenutno, nisam našla, kažem, bi tog stres 100% muškarca da bi mu rodila decu. A da li imaš majčinski instinkt, da li želiš da imaš? Volila bi, naravno, svaka osoba želi, ali prosto nisam našla pravu osobu. Još uvijek? Da. A kako zamišljaš da ti sve život za 5 godina ili 10? Je li model? Pa, uglavnom ne zamišljam sigurno da nađem nekog mlađeg pa da ga ja finansiram. To sigurno nisam zamislila u glavi. Ali, hoćeš li, evo da, kao što je pomenula, recimo, Milica Davović, mnogi kritikuju što ima sina, samohrana majka, a i snima se za... Da li ti možda zamisliš sebe da si sad lupom nekdo, da li udata, razvedena si majka, a da si dalje snimaš? Pa to je samo kod nas tabu tema. Inače, u Americi svuda devojke koje imaju svoj sajt, taj off, inače imaju i decu i svašta nešto, znači to i neke koji rade ozbiljnije te kao glumice, malo više, malo teže scene, akcije i to, imaju, znači, porodicu, sve. To je samo kod nas tako. Dobro, Mato, jako si bila zanimljiva, reci mi, evo, za kraj, šta još da očekamo sad od tebe? Znači, nova pesma je tu, puno... Ako je tražim nekog sada, za film, nastavljam da snimam, svaki mesec po jedan i to je to. Možda te čeka i Hollywood, Macu. Ti si opasna, ti si jedna glumica. Možda, možda. Ja te vidim uzor jednu komediju. Nadam se i ja. Neka zabavnica. Može. Hvala ti puno na vremenu, stvarno si divna. Hvala.